Idemo u Levač, jedan od najređe naseljenih krajeva Srbije. Odlazi narod, dolazi šuma. Ovo je centar Srbije između Jagodine i Kragujevca. U selu Ratković, u jednom zabačenom sokaku, je dedovina na kojoj se nalazi jedinstven muzej posvećen precima. Pored kuće pokojnih babe i dede, jedan Miloš stvorio je spomenik za sva vremena. Naš domaćin živi u Kragujevcu, ali želi da uz našu pomoć sredi kuću gde bi on i supruga redovno boravili sa ćerkicama, a muzej u staroj kući dobio novi sjaj. Ovo je muzej porodice Kostić. Muzej nešto novijeg doba i lične stvari mojih predaka, konkretno mog dede i mog pradede. Ovo je vojna knjižica iz 49. godine od mog dede. To su takođe i njegove lične stvari, poput ovog brijača i novca kojima su se oni nekada služili. Tu su i neki predmeti koji nisu iz tako baš lepog vremena. To je nemački šlem koji je moj pradeda donao iz zarobljeništva. U zarobljeništvu je proveo 4,5 godine. I ovaj šlem je doneo sa sobom iz zarobljeništva, kao i neke od oznaka tadašnje nacističke Nemačke. Miloš je ovaj muzej počeo da pravi u vreme koronavirusa i za kratko vreme formirao kolekciju koja oslikava vekove života familije Kostić. Ja mislim da Miloš to je na dedu, pradedu i možda još jače korene od mene povukao, pokušava što više toga da sačuva, da bi ostalo u nekom zapisu, da se prenese na svoje potomke, da to bude trajno, da se vidi gde je ko, šta je ko, gde je živeo, kako i šta. Eto, to je moja samo želja za tom dedovinom, za tom parčetom imovine gde su ti preci bili, da se to sačuva, da se pominje i eto, ne vidim drugi razlog. Nema tu ekonomske strane, osim te duševne, što bih rekao, tog mira, gde on svima priča da voli da dođe sa drugovima, jedva čeka. Verujem da će on svaki dan, svaki drugi dan da bude tu, ovde kući gde jeste. Preci Kostića iz Ratkovića učestvovali su u svakom ratu koji je Srbija vodila. Ovo je soba nešto starijeg doba. Ovde možete videti trofejno naoružanje i svu opremu koja se tada koristila, kao i razno oruđe koje se koristilo po selu. Ovo je trofejna puška koja se koristila u balkanskim i prebalkanskih ratova. Čuturica koju je moj čukun deda donao iz Kumanova, kao i raznorazni predmeti koji su se koristili u tadašnjem domaćinstvu. Ova ovde lutka predstavlja mog pradeda od koga smo svi mi potekli. To je Svetolik Kostić. On je jedini preživeli iz porodice gde je bilo sedmoro dece. Preživao je 4,5 godine zarobljeništva i vratio se u selo, oženio se i od njega smo svi potekli. Na zidu možemo videti fotografiju iz 40. godina prošloga veka, kao i raznorazne pisane forme. Jedna od njih jeste i Ausweis, takozvani nemački, to jest otpust iz zarobljeništva od 24. aprila 45. godine. Ovo je moj pradeda, bakin otac, koji je poginuo 41. godine u aprilskom bombardovanju Beograda. Moja baka imala nepunih 6 meseci i nikada nije upamtila oca. Otišao je na služenje vojnog roka i nikad se nije vratio kući. Ovo je moj pradeda od mog rođenog pradeda, rođeni brat. On je poginuo sa nepunih 19 godina, štitio kolonu ranjenika i povlačenje stanovništa ka Albaniji. Nije se nikad oženio i iza sebe ostavio samo primjer kako treba braniti domovinu. Za serijal Moja dedovina Miloša je prijavio njegov najbolji drug. Koliko sam ja shvatio, Milošev cilj s ovim imanjem je da ga renovira i da ga ostavi svoje deci, svoje deca, svoje deci i tako to, da ide u nedogled, jer oboje mislimo da to ima stvarno veliku budućnost i da će grad nekako sve da zasiti. Ostaje nam ipak ova iskrena priča i da koliko toliko pošaljemo poruku mladima da je ovo stvarno interesantan vid života. Ovo je najstarija figura u našem muzeju. To je moj čukun deda, rođeni stric mom pradedi. Teško je ranjen na Ceru i tako nedovoljno oporavljen, biva upućen u dalju borbu i tada mu se gubi svaki trag.
gine negde oko Južne Morave, štiteći Srbiju i tu mu se svaka priča završava. Što se tiče Čukundede, on je učesnik i balkanskih ratova. Ja vam mogu ovde pokazati trofejni turski nož koji je on donio iz Kumanova. Kao što vidite, to je turski bajonet koji je sa turskim pismom. On ga je donao u kući, zaplenio ga je od Turaka i taj nož je završio to kod nas u selu, u našoj rodnoj kući. Sve ove predmete što vidite po našim zidovima su istorija naše porodice, što su naše bake pravile, tkale, čime su se služile, koristile. Tamo na zidu možemo videti raznorazne kućne đakonije kojima su naše bake spremale specijalitete za nas, za svoju decu, za unučiće. Što se tiče ostalih predmeta u ovoj sobi, sve su funkcionisale i dan danas funkcionišu. Ovde iza vas možemo videti jednu staru mašinu na kojoj se šilo, kao i stare pegle sa kojima su se peglale nekad stvari. To su pegle na žar. Savršenstvo tog doba. Služile su za peglanje stvari i u njih se stavljao žar. I tako su se peglale stvari, da bi ostajale tople. Sve te stvari sam sa svojim ocem polako i bez urbe u vreme korone restaurirao, skupljao i trudio se da se ne izgube i da ne propadnu. Pa za sve ovo sam se opredelio čisto da neke stvari izuzmem od zaborava. Jako mi je krivo kada sa svojom suprugom odem u neko etno selo gde je stvarno prelepo i ambijent je savršen, ali vidim stare stvari koje su jednostavno tuđe, nisu moje. To su stari fenjeri, stare pegle, stare makaze, ali te stvari nisu moje. I onda sam došao do ideje da te stare stvari koje imam kod sebe kući i po nekom svom imanju, jednostavno skupim u jednu prostoriju da bi neko sutra dan ako bi ušao u tu prostoriju video i pitao šta su te stvari, čemu su služile i zašto su se nekad koristile. Eto, da to sve objedinim u jednoj sobi, da to bude jedan trenutak istorije za neke mlađe naraštaje koji dolaze da znaju nešto o svojim precima, čime su radili, kako su se služili i kako su živeli. Miloš ima dve ćerke i želi da ova dedovina bude mesto na kome se okuplja ta nova generacija, da raste, stasava, a sve u slavu predaka koji su uvek branili Srbiju. To je zadatak, upamtiti pretke i sačuvati seosko ognjište. Ja ništa napismeno, ali ću da im pričam neki amanet ako mogu, da to nikad ne prodaju. Znači da to prenesu svojim unucima i da to ostane kako god u kom stanju, kamen, jedan kamen, ali da se zna da je to to. Možda ste bili gore gde mi je otac ranjen, mislite da je on slučajno tu se sahranio. Tako da, šta da kažem. Moj otac je jednom prilikom se šalio, ja sam malo emotivan, na dobar proći će. Kaže, znaš šta, sinko, ovo su mnogo počeli da prodaju imanje, dolaze, seli se, kaže, znaš šta, ja ću da se sranim kod ove jabuke, tu sam kalemio, to i tu, volim da se sranim, pa ti, kaže, ko možeš, ti prodaj oca. Ovo imanje sačuvali su deda i baba i želja je da se ono prenosi sa kolena na koleno. Unuk Miloš je pre nekoliko godina počeo da sređuje deo po deo dedovine, a sada je stigla i naša pomoć da se obnovi celo imanje. Naš serijal domaćinu donosi 3000 evra za materijal, a njegov zadatak je da obezbedi mobu, ispomoć prijatelja, kumova, komšija, rođaka, i to na 3 dana, koliko nam je rok da završimo radove. Ovu kuću moramo osposobiti za boravak dece. Čeka nas ozbiljan posao. Sige, predomisli se. Drugari, prijatelji, rodbino, kolege, komšije,
Dobro bi meni došli da se ovako lepo skupimo i obnovimo još jednu dedovinu, pa da se nekih narednih godina skupljamo kod vas na vašem imanju i vaše dedovine, da obnavljamo, da se ne uruše i da ostanete u našoj lepoj Srbiji. Moba je kompletna. Vreme je da počnemo. Ja moram da prođem. Ajmo, Miloše. Svakako. Ajmo, Miko. Opa! Eto, mi smo uradili to, a rodbina nek uradi celu kuću. Tako je. Eto, to je to. Izvolite, gospodo, možete nastupiti. Ajmo, stric. Ajde, nosimo stvari. Čiko, pa nema čovjek. Ajmo, ljudi, jel ima vas još? Ajmo unutra. Šta se zbiva? Sve u malu sobu, staru kuću, malu sobu. Ajde, tata. Ajmo, idemo. Ajmo, dole, da. Ajmo, šta je sad, zašto to? Nećemo vam sećamo namještaj, eh? O, vidi igrač. Ajde, polako, čekajte. Babina slika. Ko bude diro babinu sliku, bolje ne. Baba je bila šampion. Kakva je bila baba, Miloše? Kakva je bila? Ko je poznavao babu? Čista desetka. Ja sam radio tu kod bake, više puta mi se dugo godina družimo. Baba je bila nezamenjiva. Znači, ona u nama živi i dalje. Ona je šampion. Bila i ostala. Sin, unuk, snaja, to su svi brinuli o njoj, brati, kao mala beba. Tako bila treba. Bila je dobra, pedantna bila, strašno. I zašla? Strašno, ja sam njoj tu, ja to radim i patim, ja sam zelo radio tu i njima, i godinama se bila. Bila, baba bila prava domaćica. Da. Pazi, up, ček, e, to, ajde. Jeli, Miloše? Izvolite. Kako se ti sećaš te sobe kad si bio mali? Soba je uglavnom ostala ista, ali sećam se da je bilo nas dosta. Sestra, brato, tetke i rodbina, i tu smo se baš družili, igrali. Baš bih voleo da od ove sobe napravim sad sobu za svoju decu. Znači, to je nekad bila praktično dečja soba kad dođe? Dečja soba je uvek bila, sa dva kreveta, i sećam se da smo onako nas par spavali u jednu krevetu. To nam je bilo najslađe nekako da se budimo i nešto najlepše je zimi spavati ovde, uvek je otvoren prozor i u toku noći se čuje, verovali, nekako puca drvo od mraza. To je neki neverovatan osjećaj kada voda preko dana uđe u drvo i u toku noći zamrzne i čuje se kako pukne drvo u toku noći. Mi kao deca smo se uvek plašili šta je to, u stvari su nam objasnili da to drvo puca od mraza. To nam je bio neopisiv fenomen tada. I kako se ti sećaš, ko je gde spavao tu? Kako? Brato, tetke, on će sutra doći, Nebojša, on je uvek spavao tu. Ja i rođena sestra smo spavali u ovom krevetu. I tako i dan danas. Evo, kad god dođem, ja sam spavao uvek u tom krevetu. Tako i da... sad od ovog pravimo dečju sobu? Jeste. To je to. Idemo. Idemo. Svako nošenje starih stvari otvara sećanja. Tatina bunda, da se vidi. Momački dani. Momački dani, tatini. Svaka moba mora da ima stručne majstore, ali bez jakih ljudi da iznesu i odnesu tu posla nema. Druga stvar je podela rada, da se zna šta je čiji zadatak na mobi, ko kosi, a ko vodu nosi. Kosili smo oba dva. Kosi,
tata ko si ja, kosili smo oba dva. Ko si tata ko si ja, kosili smo oba dva. Menjamo prozore koje je pokojni deda ugrađivao pre nekoliko decenija. Treba da pomognemo malo. Ajde da. A vidi, gledaj, a šta bi rekao sad tata? Šta bi rekao, ne, prvo možda... Pokojni tata kad bi video šta smo napravili. Prvo, u početku neverica, a posle bi sigurno prihvatio. I obradovo bi se, jer zna koliko je muke bilo za to da se uradi. A jel se sećate vi kad je deda Milošev, odnosno vaš otac, kad je pravio prozore, ove što smo mi razvalili, šta je sve morao da radi da bi došao do prozora? Morao je da proda jedno tele, jedan prozor. Pa skupiš za jedan, pa čekaš da kupiš za drugi. Ako nemaš dva teleta. I to kako je to diktovo, rasuši se staklo, nestabilno. Koliko puta se desi dok donese, ono popuca. Sikiracije, gde ćeš? Ali dobro, sad je to već tehnika napredovala. A kako pamtite to kad je tata najzad uradio prozore, pa ono prvo veče kada... Sreća. Pa se založi vatra, pa toplo, nema da duva, nema da zuji, pa nema da duva promaja. Nekad se stavi papir, ono, da vidiš tačno kako je bilo nekad, stvarno. To je tako bilo, a šta da radimo, preko? Sad je... I mi razvali smo sad to za... Razvali ste sve, kad bi on sad došao da vidi, lele, teško bi ga smirio. Pošto su zime surove u ovom delu Šumadije, planirali smo i fasadu na kući. Jer imamo na mobi one koji to znaju da urade, pa nas neće skupo koštati. Meni sad nije jasno u pola dana kako to funkcioniše. Kada isplaniraš molere da rade fasadu i sve što treba se uradi, i jednostavno znaš da do trećeg dana nećeš uspeti da završi radove, a glavni radovi unutra su u stvari molerski radovi. E, meni jedino nije jasno kako će naš domaćin Miloš Kostić sada da uskladi te dve ekipe i da uopšte završi kuću u roku od tri dana, koliko je rok u mojoj dedovini, da sve ovo ovde bude gotovo. Zile! Sada, znači, prekid programa. U redu. Hteo sam da, samo konsultaciju jednu. Šta je problem bio toliko da, sad, tolika afera da se pravi, kaže, Crnogorci su uveli šć slovo? Da. I to je bila sada. Što oni dole? Evo, realno, hoćemo li danas da pokrenemo definitivnu inicijativu da se uvede dz u azbuku? Mislim da bi to bilo realno. Jer ja sam kod učitelja mnogo suza prolio zbog toga slova dz. Kad god nisam bio dobar, on me namorao da to napišem. Iako nisam, naravno, da je to nepostojeće slovo. Ali ja nisam kopija Vuka Karadžića, pa da to naknadno... A šta je on hteo od vas? Šta kao ne postoji? Pa kao ne postoji, kad god nisam bio dobar, kao što mahom nisam bio dobar... On kaže dzile... Da, a ja... U ćošak. Izađi ili da napišeš, ili dva sata u ćošak. Svi odu kući, naravno, odu da se bave futbalom, a ja sam morao da ispaštam kaznu. A dzile, pošto nije žile ili džile ili gile, problem? Kao što vidite. Imao sam velike probleme. Od ovog emitovanja ove emisije počinje inicijativa naroda da se uvede slovo dz, a pošto niko neće ništa da kaže kakav je ovaj mali Miloš bio kad je bio mali, vi ga pamtite jer ste vi prijatelj očev. Da, kao znam kad se rodio pa redom. Bio je nestašan, ali pozitivno nestašan. Pozitivno. Izuzetno dobar dečak, kako da kažem, sve one lepe osobine imao od deteta, pa evo vidite i... I sad? Sve govori o njemu i ovog trenutka. Gledate epizodu o Milošu Kostiću koji je napravio muzej posvećen precima na dedovini u okolini Rekovca, u samom centru Srbije. Ovo je selo Ratković. Sakupljao je i dalje sakuplja predmete i priče o svojim precima i to planira da ostavi svojoj deci. Davne 1831. godine u tefter harača Levačke Nahije
upisan je Miloš sa sinovima. Porodica se naselila kraj Lomničke reke i ubraja se u najranije doseljene. To je bio stari Miloš sa sinovima Kostom i Stanimirom. Porodično prezime je bilo Milošević, a porodica se kraj reke u Ratkoviću doselila iz Toplice. Miloš je bolji i sigurniji život potražio daleko od Toplice i Turaka koji su vršili odmazdu na srpskim stanovništvom. Kosta je prvi od Kostića u selu i po njemu smo mi danas tu gde jesmo i to što jesmo. Prilikom popisa stanovništva 1863. godine upisana je porodica Koste, starog 70 godina, u kojoj su sin Milosav, snaja Anđelija, unuk Aleksa i unuke Roksanda i Milena. Koliko ima godinu dana kako ste ti i tata napravili ovu tablu? Da, prošle godine smo došli na ideju da to malo ozvaničimo i da se to vidi. Jednostavno, muzej je unutra, ali došli smo na ideju i nekako nam je bilo u redu da to stoji na kući, da kogod dođe i da može s puta da se vidi. Da zna kakva je to kuća? Jeste, da je ova kuća zaslužila i da ta tabla treba biti na toj kući. Kaže, iz ove kuće su braneći Srbiju na put bez povratka krenuli. Ko je Vojislav Kostić, rođen 1875? Vojislav Kostić je moj čukun deda, učesnik oba Balkanska rata, učesnik Prvog svetskog rata u kojem je, nažalost, i poginuo. Vojislav Kostić je rođeni stric mog pradede, od koga smo svi mi ovde u kući. On je tih nesrećenih dana na taj put bez povratka poveo svog rođenog bratanca. Zajedno su izašli iz kuće, njegov bratanac, a moj pradeda Živomir Kostić je imao nepunih 19 godina. Otišli su zajedno stric i bratanac i nikada se više nisu vratili. Ono što sam ja uspeo da saznam od njima iz arhiva Srbije jeste da su branili kolonu ranjenika i povlačenje prema Albaniji i da su u dolini Velike Morave poginuli obojica. Tu su ostali, groblje im se ne zna, tako da, eto, ovo je mali neki znak kojim ja odajem poštu njima. Svaka čast na toj pažnji. Tako da, to je neki mali znak pažnje za njih. Ja mislim da su oni svojom žrtvom to zaslužili. Bar da se pominju narednih 200 godina, pa posle kako želimo. Pred sam dolazak serijala Moja dedovina, skoro kao po pravilu, put je urađen. Evo i ovde, prema zaseoku u kome više porodica ima malu decu. A dedovina Kostića sada ima prilaz dostojan predaka. Meni je ta priča zanimljiva. Koliko klinaca, baš malih, ovde postoji u ovoj mahali? Pre dva dana se rodilo dete ovde. Evo, pomenut ćemo Ivana Despotović. Ovom prilikom ćemo čestitati prinovu. Četvrto dete u njihovoj kući se rodilo. Tako da, što se tiče celokupnog ovog zaseoka, mi tu imamo desetak, 12, boga mi, 12 malih bebica. I tako da je ovo prioritet bio. Verujte mi, jer sam snimao ovde majke koje guraju kolica kao na planinaranje, jer je ovde bio makar da mi nisu mogla kolica sa bebom da proću. Tako da sad ovde stvarno jedan raj za decu i za bicikli, za rošule i za sve to vezano za malu decu. Ovo je spas. A kako je ovde bilo dok nije bilo puta zimi da se spustiš, da izađeš, to nema pojma za život? Baki smo verovali ne na sankama da vozili namirnice. Ja i tata ostavimo auto na glavnom putu, na sanke stavimo šta treba, svučemo sankama do kuće da bi imala, eto, kad zaveje tih par dana. Nismo mogli da siđemo kolima nikako. Dobro, sad da častimo, i ti i ja. Obavezno. A? Obavezno. Dobre, uspela akcija. Uspela. Šta je Levač, šta je Šumadija i ova okolina i zašto se vredi boriti za dedovinu, dovoljno je videti ovaj kraj na jedan dan. Mi ćemo ovde biti tri dana, koliko nam je rok da završimo obnovu dedovine. Budžet. 3000 evra donosimo za materijal. Kao serijal Moja dedovina domaćinu da kupi materijal. Ako napravi grešku, pa angažuje majstore umesto rođaka, pa mora da plaća majstore, šta se dešava? Ide dole.
budžetom. Onda vodi projekat, vodi projekat, vodi projekat, vodi projekat i kad u jednom trenutku dođe dovde, on shvati da nema para za dalje. E, sad je problem, ovde se radi fasada, idu pare, idu pare, idu ovamo, idu onamo, idu onamo. I ja sad kažem, mora se voditi računa da li ima novca da se deci kupi nameštaj, jer smo deci obećali nameštaj, a pare lete kao lude. Eto, mislim da sam to slikovito objasnio. Sokoli, šta mi radite? O, dobar dan, gazda. Kako ide? Evo, nije loše. Kako si ti? U, pa dobro. Vi ga lepo radite, mogu ti reći, brzo ovo ide. Ide, ide. Ide lepo. Dobro, dobro. Ajde malo da odmorite, da popijemo nešto, a? Pa može, može, neka vodi, neka kafe. Dobro, dobro. Kako se boriš ti, Žeksi, kako je? Dobro, dobro. Kad ćemo kod tebe u selo, malo sređujemo? Pa, moramo i kod mene isto ovako neku akciju da priredimo. Što više akcija, to bolje, pa Bože zdravlje uskoro i kod Cime da... Da će Bog, da će Bog. Da idemo, mora da se održavaju stari koreni. Sve to mora jedno po jedno, braćo. Znaš tako. Ništa, braćo, ajde nešto da popijemo, ovo je super, stvarno. Što se žive tiče, ajde malo danete dušom pa ćemo da pijemo nešto. Okej, može. Ljubim vas, brate, ajde, super ste. Prvi dan radova privodimo kraju i nemamo razloga za nezadovoljstvo. Nije bilo zahtevno, sasvim normalan rad. Radili smo prvo sobu zbog laminata. Morali smo da okrpimo, da okrećemo jednu ruku. Onda smo zbog vremena koje nam pravi malo problema, drži nas na stand-by, morali smo da požurimo sa stiroporom, da postavimo stiropor, da postavimo skele, da se organizujemo. Tako da posao je išao baš onako kako treba. Na to sam prezadovoljan, na ekipu koja je jutros došla i stvarno ovi ljudi koji su ostali i koliko su obima uradili, izneli i sve to, stvarno sam prezadovoljan, pogotovo na Miloševog druga koji ga za to sve prijavio, nije bitno, ali on je od prvog dana, od početka do kraja, evo i tu je sad sa nama. I stvarno sam prezadovoljan i uopšte, kako da kažem, radovima i opremom koja je doneta, mislim, na prozore vrata koja je to obslužila, mi to možda ne bi uradili u narednih 10 godina. Bio sam raznovrsan u radovima, od mućenja lepka do davanja i iznošenja, uglavnom fizikalija. Danas jesu sve bili muškarci, žene, supruge, devojke smo ostavili za sutra da se nađu tu da nam ulepšaju dan. Danas su bili čisto muški radovi, nismo želeli da ih mučimo pošto su bili fizički teški radovi i one su ostale za sutra i preko sutra da nam ulepšaju ova dva dana. Prijavite i vi svoje prijatelje za serijal Moja dedovina ako imaju zanimljivu priču o precima, familiji i svojoj ljubavi prema vekovnom ognjištu. A mi ćemo doći da pomognemo da dedovina dobije novi život. To se dogodilo i Milošu, koga je najbolji drug prijavio. To će za njih biti uspomena i simbol njihovog prijateljstva zauvek. A nas čeka novi dan radova. Počinje drugi dan na domaćinstvu Miloša Kostića, naše kandidate iz okoline Rekovca, selo Ratković. On je od stare kuće na svojoj dedovini napravio muzej posvećen precima, a ima i drugu noviju kuću koju planira da renovira za decu, kako bi zdravije odrastala. Danas je najosjetljivija stvar kao tempirana bomba. Oni hoće da u potpuno neku drugu boju kreće tu staru kuću gde je muzej i žele da ona promeni izgled, a ja nisam siguran koliko je to pametna odluka i ja nemam snage to da gledam. Pošteno.
Brate, nije mi jasno stvarno što si pravio ovaj neravan zid. Samo se mučimo. To moraš dedi da se žališ, to je da jedno 100 godina zidano. Nije to do mene, nego ajde da mi ovo uradimo dok ne dođe Milan. Posle će biti problem što ništa nismo završili. To si upravo, brate, Milanče, kad dođe i vidi kako su nam podmakli radovi, mislim da ćemo dobro da prođemo. A kad Milanče dođe i čuje i vidi ono što si mu pripremio, tek će da se oduševi on. Misliš da će da se obraduje za iznenađenje, a? O, da. Ti kako ide? Ajde, o, dobro, da. Rakica. Domaćice, valja, jedna. Jeste, zaslužili ste. Pa, mada, gde su vam rukavice? Nema, i... nema. Mi smo ekološka država. Da, trebali ste neke grube radove, ne tu tako nešto sitno. Je to domaća, domaća? Domaća. Živjeli. Ajde, živi bili. Živjeli. Živjeli. Krenemo polako, pa polako. Ići će Milan kao kiša. A, mislim da će ovo da bude topo, brate. Hoće. Samo da ne padne kiša i mi sve završavamo ovo. Ko prati redovno moju dedovinu, zna da je sa nama nemoguće proći bez kiše. Još malo, dobro, dobro, još malo, može, može bolje, može bolje, može. Nemoj da mi radiš sa bez volje, mora da mi se smeješ da... Ej, molim ti... Ja sam s voljom i na vreme došao. Jesi došao, nego mi nešto sa... U grču ti lice, nemoj to. Smej se, smej, uvek se... Teško ide ovo. Hajde, prati to ovamo, hajde. Dobre, odlično, sad se da siđeš dole pa ćemo zajedno ovaj kraj, ajde ti. Jedva čekamo. Ajde. Srećom, kiša je bila na oblak, okružila kao kiša oko Kragujevca, pa mi nastavljamo punom parom. Dođi, sine, moja malo, moje sine, dekino malo, crmota. Deda, sine, tvoj deka, najbolji deka na svetu i najbolji unuka na svetu. Ja, ostarate me cike. Pa ona najviše voli deku, deku svoga najviše voli. Gde sunca? Gde sunca oči? Gde smo to? E to, dedovine, to je to, to je taj vazduh. To je taj vazduh. To je taj vazduh. Sad ću kaži da papam ja. Hvala Bogu. Sad ću ja da papam. Molim, sine. Lepe mi stepenice. Jesu, ljubavile. Stepice mi dole. Oću, sine, jesu lepe stepenice. Stepenice. Lepo, sine. Stepice dole. Da idemo gore. Da idemo gore. Hoćemo. Da. Zanimljivo je da starija i mlađa ćerkica slave rođendan istog dana. Kako je Milošu i njegovoj supruzi Emi uspelo da im obe ćerke budu rođene na isti dan, a prirodnim porođajem, to niko i dan danas ne zna. Kaži mi, Ema, kako treba da izgleda odgajanje dece, kako ste vi planirali? Pa, jasno da je neophodno danas urbanizovati decu. U smislu živeti u gradu. Međutim, mi smo svakog vikenda ovo doživeli kao od petka do ponedeljka, svakog vikenda da dolazimo ovde, da deca osete šta je i trava, i komarac, i zmija, i ne i znam, žaba, i žaba. I hiljadu žaba. Da. Jednostavno da žive u jednoj prirodnoj, u jednom prirodnom okruženju, da jačaju imunitet, da zajedno jednostavno stiču neka druga interesovanja i, kako bih rekla, drugačije da odrastaju u odnosu na decu koja je u gradu. Da bi jednostavno mogle da svoj mentalni i zdravstveni sistem na drugačiji način podignu, osveste se, da smanje ovu digitalizaciju koju je u današnje vreme sve veća i
jednostavno deca da rastu u prirodnom okruženju. A kako ti se učinila ta priča o njegovim precima kad si prvi put čula, kad si shvatila koliko on istražuje sve to unazad vekovima, da ima svoj muzej i tako? Kakva je tvoja reakcija? Moja reakcija je bila takva da jednostavno zapitala sam se šta je sa mojima. Jer ja u suštini nisam znači znala onda ništa o mojima, zato što zaintrigiralo me posle da ja istražujem o svojima donekle, ne baš kao on, ali meni se to jako svidelo i ja sam ga bukvalno podržala u svemu tome. Koliko on zna, toliko sad znam. Ja više znam sad o njegovima nego o svojima. Tako da meni se to sviđa i mislim da bi svako trebao da zna donekle. Ne baš ovoliko kao on, jer to ipak treba da bude jaka i velika ljubav za otadžbinu i porodicu, kao što je njegova, da istražuje toliko, ali jednostavno donekle bi svi trebali da znamo. Ove devojčice sačekaće jednog dana knjiga o precima koju otac piše iz dana u dan. Prilikom povratka u selo, po završetku rata 1945. godine, Svela se u punoj snazi 43. godine života prašnjavim putem vraćao u selo. Onako visok i uniformi, koračao je i na izvoru ugledao svoju ženu Milicu. Bila mu je okrenuta leđima i nije ga prepoznala. Svela joj reče, pomaže Bog snajka, a ona mu odgovori, Bog ti pomogao, i nastavi da zahvata vodu. Videvši da ga nije prepoznala, nastavi ka kući i ka deci koju nije video skoro 5 godina. Sišao je putem do kuće, pregazio reku i uleteo u dvorište gde ga čekalo 5 dece. Žena Milica prilikom povratka sa izvora čuje deči u graju i vidi ih u krilu poznatog čoveka. Prišla mu je, dobro ga pogledala da se uveri da je on i rekla, desi Svele, grom te ubio. I koliko ti sad imaš toga, Miloše? Imaš i ovo sekirče? Sve stvari koje su se nekad koristile u domaćinstvu i u nekim radovima su sada na tom zidu nešto što sam uspio da sačuvam. To su raznorazne testere, sekire, verovali ne, kalupi za ciglu u kojima se nekad pravila ta stara cigla i od kojih su se zidale raznorazne kuće. I obi. Kalup za ciglu? Da, kalup za ciglu. Svašta. Tome su se pravile cigle, kasnije pekle i zidale kuće. Jedna zanimljiva jako stvar koja se desila pre par dana jeste u sređivanju dvorišta da sam našao stare makaze koje je baka koristila da šiša ovce. Ovaca to je ovo preključio što si rekao da ste išli ti i tata gore. Da. Ovaca nema 10 godina, tako da ove makaze sigurno stoje jedno 10 godina u zemlji. Pronađene su pre par dana tu na brdu, a imaju preko 100 godina sigurno. A šta ste vas dvojica šetali gore po placu, po imanju? Da. I nađemo makaze. Eto. Neka sila je htela da to nađemo tog dana. Ovo su sve stvari koje moj deda ručno, na primjer, pravio svrdla i u to vreme bušio grede svojim rukama. Kako ja koliko sam shvatio, ako je deda bio krupniji od oca, da. To znači da je imao preko 2 metra i ruke otprilike moje visine. Da. To mu bile. Jedna zanimljiva stvar je da je deda par godina pred smrt obarao ruku sa tatom mojim i tata nije uspio da mu obori ruku. Pa vi sad procenite. Ti shvati kome se radi. Da, o čemu se radi to. Miloševa povezanost sa ovom dedovinom je od detinjstva, a muzej posvećen precima je vrhunac njegove ljubavi prema istoriji. Miloš, ovakav kakav je, sa sve ovim svojim interesovanjima i tako, kako se to vama činilo od onih malih nogu, već sad svi razumemo o čemu se radi, a kako kad jedno dete ovoliko počne da se interesuje? Pa malo nam je bilo čudno, jer nije rođen u selo, nije to, ali odjednom je zavoleo tako to i uvek je voleo selo. Volela su deca selo i Maja i Miloš i danas dan
kad su god slobodni, posebno Miloš. Miloš voli i te starine. Mene je to u početku nerviralo. Majku, ko svaku majku, sakupljaš neke otpade, dovlačiš u kuću, ali eto, sad je baš to lepo. Sad ga razumem. Nisam ga razumela u početku. A kažete, šta ste mu rekli pošteno prvi put kad je uradio ovaj jedan top i stavio na sred dvorišta? Pa meni je bilo čudno. Smejeće mu se ovi ljudi što žive ovde, kao da smo, ili one lutke u sobi, deda Panteleu njegovog, mislim, ja kažem, strašno je kad uđeš u sobu i čekate neka lutka obučena u nekoj uniformi. Meni je to bilo strašno. A sada smo svi navikli na to. Miloš je Miloš. Bravo. Dobri ste. Odlično. Samo da sve vreme i vi i ja verovatno razmišljamo ko će da očisti u kuću. Pa mi ćemo, lako će. Hoćete? Ma da. Odlazimo na dedini babin grob koji je na samom imanju. Znači, deda je imao želju da se sahrani tu, a tako? Da, imao je želju ovde da, na imanju da se sahrani i da gleda celo selo, da kažemo, odavde. A i na našim prostorima su običaji bili nekada da su se ljudi sahranjivali na svom imanju kako bi se sačuvalo imanje. Da se ne proda dedovina. Da, stari ljudi su se plašili da će naslednici prodati dedovine i imali su tako običaj da se sahranjuju na svom imanju. Tako da je deda želeo da se sahrani ispod ove jabuke na kojoj si igrao kao mali. I eto, tu je sa Bakaružicom, sa svojom dragom. Kaži mi samo jednu stvar. Ja koliko sam shvatio, ti si bio babin ljubimac. Ja sam babin ljubimac, prvo unuče, što kaže, baba mene najviše volala, ali to posle, što kaže, kako su stizali drugi unučići i unuke, pa to već ta ljubav prelazi, da kažem, ali opet ja sam ostao, da kažem, tu babino ljubimče. A šta si najviše volao da radiš kad dođeš ovdje? Uf, što kaže, pa da se igram, što kaže, sa životinjama, sa ovcama, tako nešto, sa malim jagnjićima, to uvijek bilo, što kaže, kod babi i kod dede. Mislim, sve je lepo, što kaže, na selu i kod babi i kod dede. Sve je slatko, sve je lepo i... A bakini krumpiri, stepsi? To je bilo nešto najlepše. To niko, niti moja mama, niti bilo ko, kao bakini, što kaže, krumpirići pržni. Postoji jedna anegdota da je on frulu, kako je on zvao svirajče, nosio uvek sa sobom i u džepu. I da se dešavalo kad su ovako najveće vrućine u ovim letnjim radovima, da sedne ispod drveta, ostavi motiku ili ašov, zavisi sa čim je radio, i da sedi po sat vremena da svira sam. Jednostavno, to mu je bio odmor, onda ostavi svirajče i radi do mraka i dođe kući onakav i ništa mu nije bilo teško. On je svirao, vežbao sam sa sobom i bio je poznat po tome što je te svirajčiće, kako on je zvao, pravio sam u šumi. Znao je da izabere drvo i znao je da napravi i frule dole postoje u muzeju, sačuvali smo par komada te njegove na kojima je svirao. Bravo. Znači, mi ćemo sada simbolično sa ovog mesta gde su babin i dedin grob da pustimo za kraj vatromet odavde. Da ceo svet vidi. Tako je. Rođena sestra našeg Miloša je njegov saborac sa dedovine. Majo, kaži mi, kako pamtiš ti ovo imanje kad si bila mala? Kako pamtiš babu i dedu? Pa, pamtim babu i dedu tako što smo svako leto bili tu, bukvalno. Ono, čim se raspustimo, tu smo, provedemo deo raspusta tu sa bakom i sa dekom. Uvek se znalo petkom da se ide za Rekovac. I to smo čak išli i pešaka, ne ovim glavnim putem, nego sporednim ima jedan put kroz šumu. Peške? Da, pešaka. I to je baš bilo nama zanimljivo. Kao avantura? Avantura. Ili vašar, kad ja sad smo zaboravila koliko tačno datuma je u Rekovcu, ali znam da smo išli uvek na vašar s bakom i s dekom. Tako da nam je to bilo super. A šta si volela ti da radiš, recimo, sa bakom kad dođeš ovde, a šta sa dedom? E, pa pazi, ja dok sam bila baš mala, znaš, idem, hranim životinje tamo, posle sam ostajala s bakom kući, spremala ručak, a dok su tata i mama išli po njivama radili i to, dok se obrađivala zemlja. Sad je već sve to stalo kad nema njih, tako da, eto, dolazimo da se skupimo i da
eto, tu smo. Jasno. Volimo svi da budemo zajedno. Stiže i rođena tetka koja je odrasla na ovoj dedovini. Kažite mi, ko je bio ljubimac babi i dede, a ko je bio roditelj ljubimac? Pošteno, ajde. Pa ja sam volela mnogo babu, dedu ono, oca. E, evo je Milice. Oca, majku. I eto. A on, sad ne znam, njegove osjećanje, bratu. Ko gdje on voleo? Muškarac je ipak drugačiji. Da, tačno. Evo, izvolite, nosite tortu za useljenje. E. Sretno bi bilo, sve ovo ćemo će raditi. Poljeve naše. Izvolite to. Hvala, tetka. Hvala. To je to. Hvala. I kako ti se čini? Bojem. Super. Sve novo, pa jedno po jedno. Jeste. Jeste blizu kraju ili ne? Jeste, evo završavamo fasadu s polja i polako još malo nekih radova i gotovi smo. Dobro. Da se skupimo danas malo da se družimo. Da. Dobro, lepo. Super. Uđi da vidiš kako. Uđi gore kod verke. Polako završavamo dedovinu na kojoj će živeti muzej predaka, ali i deca, nova generacija koja neće zaboraviti svoje pretke i čije će se slike za oko 100 godina naći u postavci jedinstvenog muzeja. Dragi moji prijatelji, draga rodbino, suprugo, sestro, zete, braćo, tetka, oče, striče, majko, svi vam se zahvaljujem na ovoj mobi, kako danas, tako i ovih prethodnih dva dana, što ste došli, uveličali ove naše radove i ovo naše današnje slavlje. Želim da se sve dedovine obnove kao ova naša dedovina i da sve stare kuće progledaju nekim novim sjajem. Hvala vam još jednom svima i uzdravlje da se družimo dugi niz godina u ovom ovako lepom ambijentu. Hvala još jednom. Svega ovog ne bi bilo da nije bilo druga Bakija, koji je prijavio Miloša za dedovinu. Brate, jesi zadovoljan? Samo to. Pa, stvarno sam prezadovoljan i voleo bih da mu se odružim na neki način da 3-4 dana skupimo neku ekipu za radove na njegovoj dedovini. Ako ne kroz emisiju, onda bar kroz neko naše druženje da se odružim jednostavno najbolji mogući način koji mogu. Eto, stvarno, to je poruka svim drugarima, prijateljima, kumovima da obnove svoje dedovine i da žive taj san. A od druga Bakija, koji je šumadijski reper, pesma posvećena precima za kraj. Kuća nije na prodaju. Ovde sam rođen i neću odavde, ovde svaka kuća dobro zna me, znam da je svaki kamen i manje, čuvan do poslednjeg nekako prađe. Čije korene vuče što treba da pamte, solunci junaci, danas nam iste te dedovine stoje prazne, postali stranci. Čuvaj obraz, ponosi borbu, pozovi sve i dođi na mobu, kada uđeš u staru sobu, čuješ ponu, sreću i bolju. Liku osjeti prisustvo predaha, donesi ono što bilo je nekada, ne dozvoli da umiru sećanje na korene, ostalo laži i prevara. Guši vazduhove, reke suči se do setke, bogat rod beričet, hvala gospode Hriste. Ovde ne guši vazduhovom zemljom, junaci hodaju, kuća nije na prodaju. Ova kuća nije na prodaju, nije na prodaju. Ova kuća nije na prodaju, ovom zemljom junaci hodaju. ...36 godina smo u braku. Ima toliko, prošlo brzo. Nisam verovao da ću da prošlo je dosta brzo. Malo šala, ali stvarno kad se sve vrate unazad, koliko je to brzo prošlo u nekom radu, kad sad pogledamo rezultati, stvarno su veliki. Mislim na porodicu, na ćerku, na sina, na decu, na unučiće i sad je ovo nešto još više, bar meni,
Milije što sin voli, što se vraća na dedovinu ovde, što svi volimo da dođemo, tako da žena manje više, ali dobro, tu je kad dolazimo da ne bi ostala sama kući, pođe sa nama i eto, šta da radi. A meni je posebno drago zbog njega. Znam, on je rođen ovde, on to voli i meni je drago zbog njega. Deca ko deca. Deca vole da dođu, ali je meni drago zbog njega što je sve ovo prošlo ovako lepo i eto što ste bili ovde i što je sve to tako.